Između Subotičkog gerontološkog centra i neurološke klinike iz Segedina danas je potpisan sporazum o zajedničkom učešću u realizaciji IPA projekta koji je vredan 400.000 evra i ima nekoliko ciljeva. Jedna je da se u Subotici započne gradnja centra za rehabilitaciju na ovoj livadi iza Megalaba. Drugi je da se na neurološkoj klinici kupi određena oprema, a treći možda po meni najinteresantniji i najbolji jeste, i to će biti skraćeni naziv projekta, video most između gerontološkog centra, odnosno centra za rehabilitaciju i neurološke klinike, gde ćemo putem video veze edukovati naš kadar u onome što veoma uspešno rade kolege iz Segedina i gde ćemo putem video veze uspostavljati zajedničke dijagnoze i na najbolji mogući način lečiti i oporavljati naše korisnike i uopšte građane grada Subotice. Ovaj projekat što sad pravimo sa gerontološkim centrom, tu je reč zapravo o neurorehabilitaciji, u širem smislu o rehabilitaciji. Valójában arról van szó, hogy a tapasztalatokat kicseréljük, azokat a szakmai tapasztalatokat, amik összegyűltek, a nemzetközi evidenciákat, a nemzetközi elfogadott eljárásokat mindkét helyen minél inkább bevezessük. Tudj, hogy szeradíté o znači usaglašavanju tendencija koje su u svetu, kako kod nas, kako i u gerontološkom centru Subotice. És természetesen szeretnénk előrelépni, itt Szabadkán tudomásom szerint egy az infrastruktúra javításával, Szegeden pedig készülékek beszerzésével. Želeli bismo ovaj, znači, unaprediti tu u Subotici sa izgradnjom nove zgrade za rehabilitaciju, a u Segedinu nabavkom novih aparata. Uvek se ovde dešava nešto značajno, nešto inovativno, nešto što je ispred ostalih u pokrajini, a verujem i u Srbiji. Evo, današnji dan je dan kada su se našla dva partnera koje će aplicirati, kako je direktor rekao, na IPA cross-border prekogranične fondove. Ja se nadam da će taj projekat biti uspešan. Mi kao sekretarijat naravno stajemo iza svakog takvog projekta. Ja verujem da će ovaj projekat biti još jedan korak napred u cilju stvaranja bolje kvalitete života ne samo naših najstarijih sugrađana, nego i svih Subotičana i Subotičanki, jer verujem da će projekat se proširiti i izvan okvira ovog gerontološkog centra. Konkurs za ovaj projekat je otvoren do 30. maja. Krajem leta bi trebalo da bude odobren, a s obzirom na to da je grad obezbedio svu potrebnu građevinsku dokumentaciju, radovi na izgradnji centra za rehabilitaciju mogli bi da počnu s jeseni. Kako je najavljeno prilikom potpisivanja sporazuma, novi objekat bi trebalo da bude otvoren sledeće godine u ovo vreme.